Pa dobar dan, dobro jutro, dobar dan, dobro popodne, dobro veče, kako god, šta god da vam se najviše dopada, samo da je dobro. Pročitala sam tu, sjajni ste. Pozdravljam vas, ja sam Danijela Dević, sigurna sam da to već svi znate. Subotica, lokacija Subotica, malo kišovita, malo staje sa kišom, kaže Nina, posle kiše dolazi sunce i ja joj jako verujem. Svaka reč je sigurno istinita i sigurna sam da će da bude tako, da će da dođe sunce i verovatno da sutra, kada već budemo se ponovo družili, onda ću da kažem da je Subotica sunčana. Kako god, backstage je sunčan, sjajan, wow, samo da ste imali prilike, ali nakon emisije sigurna sam da ćete pogledati na fejsu, će biti objavljena jedna sjajna slika. Oće Nora, ja ću je objaviti. Samo čisto da vidite, samo da imate maleni jedan uvid u to kakav je backstage pre emisije. Da, zašto? Zato što imamo onako stalno neku želju da vas upoznamo i sa ove strane. Čak je i naš gost Zoran rekao da bi on jako volao da neko od vas koji ste tu sada i samo nas gledate i slušate, da lepo onako dođete ovde i da se družite sa nama, da kažete i da vas i vidimo kako to govorite, ono što imate da kažete. Tako da, eto, to je moja onako velika želja i počelo je od Olivere. Olivera nam je već došla ovde kao gost, pa nam je Akica došla, zapravo nije ni počela onda od Olivere. Nije ni bitno. Bitno je da se lagano upoznajemo. Vidjeli ste moju dragu Noru. I evo ona isto onako vrlo u elementu, iako se dobro osjeća, sigurna sam, a to ćete vidjeti posle one, posle emisije na onoj sličici kako se dobro osjeća. Ćao Nora, jesam naučila? Dobar dan, dobro večer svima, jesi naučila si. Ja ne moraš sve tajne da otkrivaš, što se deša u backstage, ostaje u backstage, ne moraš sve da otkrivaš. Prijetno popodne ženicima, ja već uživam, tako da sigurno sam da će biti sjajna emisija, tu je nam Zoran, on je prošli put odradio sjajno, ovdje smo sjajno, samo smo sedeli i slušali ga, verujem da će sada biti tako, tema je zanimljiva, tako da jedva čekam da ga čujem. Danijela, nešto nek ostane tajna malo. Pa mala tajna, pa moramo im malo dati pikanterije. Ovo je sve javno, a ovo je ono što ne znaju, samo da vide kako se mi ludo zabavljamo. Znači, spomenula sam malo pre da mi je Nina rekla da posle kiše dolazi svakako sunce. Od Nine ste već navikli da čujete uvijek samo tako neke onaj pozitivne stvari, obećavajuće i tako to, ali šta ćete, tako je Nina. Dobrodošla Nina, kako si ti, kako tvoj čačak, imali sunce? Crno, nažalost, je toliko crno, ali je sve predivno, nema nikakvih problema. Znači, sve blista, sve sija, svi smo dobro raspoloženi, što i vama želim, uz ovako popodne, i vjerujte mi da ću i ja sad u backstage, stvarno zanimljivo ovako kad se događa prije emisije, tako neke zavrzlame, pa neke pričice i tako, vrlo interesante stvari, a ovo me živo interesira. Šta li je to Nora smislila? Uglavnom, da mi ne dužimo i da Zorana ovdje ostavimo među u manjini, među ovim ženskim društvom, bilo bi krajnje vrijeme da mu prepustimo riječ. I Zorane, evo idem u backstage i hoću da slušam, pretvorila sam se u uši. A vama, dragi, sve najbolje. Sjajna si Nina, samo nije to Nora pripremila, to sam sada ja bila malo zloća. Ali nema veze, to ćemo mi da odradimo, vidjet ćete. Moramo malo biti i to. Zašto sad još onako usput, eto, kaže Zoran, napisao je tu, život nije opasan po život. Pa ja sam i njemu poverovala, ja sam, Bože moj, tako neka, svakome poverujem ko šta kaže. I ako život nije opasan po život, zašto se onda ne bi malo igrali, ne bi malo i šalili i sve to? Znate već da od nas ništa loše ne možete dobiti. Tako da sve ono što bude se i pojavilo od nas, to je sve sa dobrom namjerom i to je sve od srca. Tako da samo možete takve stvari očekivati. I
U ime toga, evo sa nama ponovo Zoran Petrović. Promenio je imidž, ali to je isti taj Zoran kojeg ste imali prilike slušati i gledati u emisiji od pre možda 2 nedelje, otprilike tako nekako, kada je pričao kao jedan običan muškarac u životu. A danas evo družimo sa njim u emisiji koja se zove Za jedno ili zajedno, kako god. Mislim da će nam to Zoran fino objasniti, s obzirom da on jako voli srpski jezik i srpske reči. Zorane, dobro nam došli. Dobro večer. Bog vas veselio. Bog nas sve veselio. Za jedno. Za jednog koji jeste. Za jedinog koji jeste. Povezani svi životom. Da li rekli život, sloboda, istina, Bog, kako sve jedno. Suština je nepromenljiva. Nisu bitne reči. Mi često verujemo da smo odvojeni, da smo posebni, odbačeni, svakakvi, nekakvi, nikakvi i tako dalje, uzvišeni, prelepi, kako god sebe ko doživljava. I negde imamo iluziju da možemo da budemo odvojeni. Da nešto što se meni dešava, da je to samo moje i da to nema veze ni sa kim drugim. Nauka današnja savremena koja je pomirila unutar sebe religiju, pomirila duhovnost, pomirila nauku, istraživanje, je utvrdila, pogotovo kvantna fizika, da šta god se dešava u najsitnijoj čestici, to apsolutno u svim česticama, u celom univerzumu, u celom svemiru, u istom trenutku, u realnom vremenu, ta informacija prostruji. Šta god meni da se dešava, osjećaju svi koji su u mom polju. Sve duše koje su sada inkarnirane, koje sada žive ovde, to osjećaju. E, da li smo svesni toga ili nismo, to je drugo. Ali to je zakon postojanja. Da je sve jedno. I da je sve jedno. Možemo kako god hoćemo, sve jedno je zaista, jer sve je jedno. Znate, zajedno, kako smo se učutali svi, gledam kako Nora ozbiljno sluša i beleži. Biti zajedno, to znači skloniti unutar sebe sve ono što me sprečava da osjećam život u punoći. Sve ono što me drži u izdvojenosti od svih drugih bića. Unutar sebe svi smo povezani, ali postoji i ta dualnost ovog materijalnog sveta, gde imamo i izdvojeno telo i gde se doživljavamo u toj izdvojenosti. Često me ljudi pitaju, pa dobro, kako se uči to biti zajedno? Pa životom. Nema tu neke posebne priče. Postoji hiljade naslova, knjiga, filmova koji nam pokazuju na koje sve načine mi sprečavamo da se osetimo zajedno. Jedino život sam po sebi pokaže šta je to šta nas sprečava i šta treba da učinimo da bi unutar sebe sklonili te ograde. Jer ovaj spoljni svet je samo moje ogledalo. Sve što se spolja dešava, mi odslikava ono što ja nosim u sebi. Prošli put kad smo pričali o problemima, dopalo mi se kako se Nora smejala na onu izjavu, svi problemi se nalaze između naša dva uva. Znači, svi problemi su u glavi, svi problemi su u našem mišljenju u vezi nečega. Neko mi nešto odražava. Šta on govori ili ona? Govori mi šta je to unutar meni što me sprečava da budem
u osjećanju, u vibraciji zajedno sa tom osobom, sa tom dušom. Jer na tom opštem univerzalnom nivou svi smo povezani. I sve zajedno. A došli smo sad u ovu realnost, u ovaj svet, materijalni svet, da na spoljnom planu skinemo te iluzije uslovljenosti kako smo izdvojeni, kako nismo povezani. I sve se na to svodi. Ceo život se svodi na to da sklonimo te ljušture, te ideje o izdvojenosti, da ih razgradimo, da bukvalno odustanemo od njih. Da ih odbacimo jednostavno. To mi ne treba više. To nečemu ne služi. Evo, probao sam 50 i kusur godina, sam igrao igru, ja poseban, ja veliki, ja lep, ja izdvojen, samo ja, meni moje. I vidio sam da me to nikuda ne vodi. Pa to mi ničemu ne služi više. Odbacujem to i pristajem da sam jedno sa vama. Pitajte, recite nešto, usmerite me kuda želite da idemo. O ovome može da se priča na mnogo načina. Dobro, onda evo i poziv i za sve sinergiste da sve ono što vam padne na pamet, a vezano je za zajedno ili ono za jedno, slobodno pišite o svojim asocijacijama na to. Ono što mene je asociralo je bilo, pa mislim šta sad, ja se opet vrtimo oko sinergije, nema tu šta, ja svako oko sebe se vrti, pa ja tako oko sinergije. I onda je meni bilo onako odmah zajedno sa sinergijom za jednu sinergiju, kako god, znači zajedno, sinergija za jednu. Meni recimo to bilo onako asocijacija odmah. Znači, idemo zajedno, svi za jedan, baš tako kako je Nora rekla. Nora, pa moja glava provjerna, pročitala si mi misli. Wow, super. Sjajno. To su Zorane sada konkretno Norina i moja razmišljanja. Znači, idemo zajedno za jednoga. Kako drugi ljudi razmišljaju? Ima li oni koji ne razmišljaju tako? Da. Mi smo poistovećeni, svako od nas je poistovećen sa sobom, sa nekakvom idejom o sebi kao ličnost. To je takozvana priča o egu. Na engleskom kad se kaže ego, to nije, ne misli se samo na latinski izraz, nego na engleskom to znači edge god down. Odseći Boga, odseći se od Boga, odvojiti se od Boga. Ego. Šta je ego? Toliko se priča o egu i svi imamo nekako znanje, nekakvu misao, nekakvu teoriju. Najjednostavnije rečeno, ego je predstava o ja nekakav. To je zbir slika, album, kako god hoćete, film, tako sve jedno. O nekakvim mojim predstavama, predodžbama ja u ovom svetu. Svako od nas kad se rodio, kad je došao na ovaj svet, u tom smislu bio je vibracija. Čista vibracija koja je doživela otelotvorenje, donela je svoje neke programe, donela neki plan života koji je utvrdila sa svojim vodičima, savjetnicima, anđelima, arhanđelima i tako dalje, kako god to već doživljavamo ili šta o tome znamo. I onda smo se rodili. I kao malo dete, tek rođena beba, mi nemamo nikakvu predstavu u ovom spoljnom svetu, o životu. Mi smo čisto osjećanje, vibracija postojanja. U tom trenutku najviše povezani sa izvorom, Bogom, kako god hoćete, vibracijom života, postojanja. I mi samo osjećamo, jednostavno osjećamo sebe u tom novom realitetu, u novoj dimenziji postojanja, za dušu novo iskustvo. Šta se dešava? Spoljni svet, pre svega roditelji ili
dominantne muške i ženske figure, nam polako daju nekakve svoje predstave o tome kakav je ovaj svet. I mi počinjemo da stvaramo svoj opis ovoga sveta, svoju priču o ovom svetu, svoju sliku u tom svetu i na taj način materializujemo svoj život ili poimanje ovoga sveta. Doživljavamo ga na ovaj ili onaj način. I taj period traje prve tri godine života, navršetkom otprilike treće godine života, mi smo napravili tu predstavu o spoljnom svetu. Za to vreme smo naučili da hodamo, da govorimo i tako dalje. Malo nam je telo poraslo i onda se onda se dešava, pokušam da vidim, reko, vi se smete da vidim šta se dešava. I onda smo stvorili nekakvu predstavu o tom svetu, stvorio se ego, te slike o tom našem svetu se guraju u onaj podsvesni deo i odatle one imaju kasnije uticaj na naš život. Šta nas sprečava da se doživimo i dalje u toj čistoj vibraciji sa drugim bićima, sa drugim dušama? Pa upravo to, te predstave koje smo stvorili o sebi. Kako da se ja snalazim u ovom svetu? Naravno, većina roditelja, svi smo dobili roditelje kakve smo izabrali, da bi nam oni utisnuli te programe u tom smislu da bi nam naplatili karmu, kako god hoćete, i da bi nas pogurali da shvatimo da na ovom svetu nema bezuslovne ljubavi, u smislu, sad bezuslovna ljubav, meni sve pripada. Ne znam da li je neko od vas čitao Michael Browna, knjiga Proces prisutnosti. Jedna predivna knjiga i izvanredna zaista. Znači, kogod se bavi ljudima, odnosima, komunikacijom, psihologijom, bilo čime, ja je preporučujem kao diplomski rad svakome. A pogotovo preporučujem da se prođe taj iskustveni proces koji tamo predlaže Michael Brown. Znači, u jednom delu Michael Brown kaže u toj knjizi, ako očekujemo i želimo da iskusimo na ovom svetu bezuslovnu ljubav, ajmo da probamo da zamislimo, to je kao da hoćemo da zaronimo na dno okeana i da nas tamo sačeka čist, svež vazduh. Pa najbolje bi bilo da ga prvo otpremimo tamo pre nego što zaronimo, kad zaronimo, da nas to dočeka. Šta to znači? To znači da moramo sebi da pružimo bezuslovnu ljubav. Da moramo unutar sebe da pomirimo sve te slike koje nosimo o majici, ocu, sebi kao detetu i da sebe uznegujemo u toj bezuslovnoj ljubavi. To koje, verujem da su mnogi vaši slušalci čuli za Ho'oponopono i tako dalje, za većinu novih ovih pravaca i tendencija. Da, tako je, Klav, tako je, Nora. Da za većinu ovih pravaca koja govori o zakonima, zakonu privlačnosti i tako dalje. Postoji 13 tih bitnih zakona, nije samo zakon privlačnosti, on je jedan od, i ne najvažniji, naravno. Znači, u tom smislu je neophodno da uznegujemo to dete u sebi. Jer kad prođemo taj period od 3 godine, kad prođemo taj period od 3 godine, prve 3 godine života, razumete, onda se ide ta druga faza do 7. godine života, kada se svi bitni programi za te duše, za tog čoveka, za svakog od nas stvaraju, i onda sa tim idemo dalje u drugu fazu života, znači tih prvih 7 godina je razvoj takozvanog emotivnog tela, drugih 7 godina je razvoj takozvanog čitaš šta kaže Ljilja, znam sad kome se radi, tako je, Ljiljana je prošla ovaj proces 3 puta. Drugih 7 godina je period kada se razvija naše mentalno telo, da polazimo u školu, počinjemo da učimo i tako dalje, a recimo od 14. pa do 21. godine se razvija to takozvano fizičko telo. Počinjemo da rastemo,
razvijamo se, bude se hormoni, razvija se seksualnost i tako dalje, i opet nam ništa više nije jasno. Znači, u nekom trenutku do treće godine nam je nešto malo jasno, pa smo napravili ego, pa ne znam, do sedme godine smo razvili to emotivno telo, pa nam je tu kao nešto jasno, onda nas gurnu u školu, polazimo u školu, tamo nam opet ništa nije jasno, onda sad počinjemo da učimo, da bivamo pametni i tako dalje, punimo glavu svakakvim stvarima koje nam neće trebati nikada u životu, učimo da budemo poslušni, da reprodukujemo to znanje, da ne bi dobili ćuške, packe, da to boli. Razumete, evo vidi sad kako je, ne znam, Nora lepo naučila lekciju, kako je sve super, evo kako je Daniela se lepo sredila, vidi ja ništa, pa moram i ja, pa zatim počinjemo da se takmičimo, uđemo u tu igru i sve više se izolujemo. Sistem je napravljen tako da svako traži negde sebe, da dokaže sebe, da pronađe svu tu, ne znam, lepotu uzvišenog posebnog bića koje se zove Zoran Petrović, Nikolina, Nora, tako dalje. I svi smo tu negde onako, kako se to kaže, takmičari, rivali jedni drugima. Ako, ne znam, sad se neko zaljubi u ovoga, pa tu nema mesta za mene, pa i sve te gluposti prođemo. I to nekako traje do 21. godine. Razumete, razvilo se fizičko telo i super, i mi sad opet, sad treba, ne znam, dalje fakultet, posao, šta god već. A gdje sam ja tu? I stalno se osjećamo nekako drugačije. Stalno se osjećamo da negde nismo povezani. Razumete? Jer ceo taj spoljni svet nam nameće takmičenje. Sve je napravljeno tako da moraš ovo, da moraš da učiš, da moraš da zarađuješ, da moraš, ne znam, da se zaljubiš, da moraš da voliš, da moraš da se oženiš, da moraš decu da... Ej bre, živote, pa kad ću da živim, bre? Znate, sve neko moranje, sve neko takmičenje. I jednostavno mi polako, prođe nam život, umrli smo negde tamo, ne znam, 20. nekoj, sahranili su nas u 50. 70. 80. nije važno, kad sam ja živeo? Pa sve vreme, ali sam živeo nesvesno. Negujući upravo takvu neku priču, da postavši rob ove kulture, ove civilizacije, društva, mame, tate, čega god i tako dalje. Znate, život non stop nam daje da mi vidimo kroz raznorazne sinhronicitete, kroz znake, kroz svašta nešto spoljno, daje nam da mi prepoznamo da smo povezani. Znate, onaj fenomen deja vu, mnogi pričaju o tome. Imam hiljade objašnjenja. Negde sam pročitao jedno jednostavno objašnjenje koje je meni blisko, nekako meni prepoznatljivo. Kaže da u tom smislu nismo sa svojim čuvarima, sa svojim savjetnicima, anđelima se dogovorili šta ćemo da proživimo u ovom životu. I onda nam oni daju nam te znake koje mi kao već viđeno doživimo, da znamo da smo na pravom putu. Znate, i onda nam život zaista lako jednostavno daje sve to. Nego, ova moja priča mi je nekako mnogo, mnogo suvoparna. Nema mi nešto, ne osjećam da energija onako teče kako bih ja to voleo. Pa dozvolite, ako se slažete, pošto je Daniela spomenula srpski jezik i tako dalje, Meni je u tom nekom mome traganju i u nekom trenutku kad sam se osjećao u životu potpuno pogubljen, trebalo mi je nešto, razumete, da vidim da sam ja na pravom putu i tako dalje. I onda su počele da izlaze neke reči. Ja sam uzimao papir, olovku, pa zapišem. I to ispalo da su sad kao neke pesme. Znate, dozvolite, molim da vam pročitam jednu. Može? Samo moram da, na trenutak... E, odlično. Pesma se zove Znaci. Upravo o tome... E, sad dok ovaj moj računa proradi.
Nešto mi je spor računar dok mi se ne otvori. Dobro. Znači, mi tražimo potvrdu s polja, stalno tražimo potvrdu s polja da nešto postoji. Tražimo potvrdu u ljudima sa kojima smo povezani, sa kojima smo u kontaktu, da nas oni prihvataju, da nas vole, da odobravaju to šta i kako mi radimo, i tako dalje, i tako dalje. A oni su samo naše ogledalo. Svako je ovde drugome ogledalo. I u tom smislu, nam samo potvrđuje ko smo i šta smo. Evo ovako kaže pesma, znaci. Znaci mi govore dušu da odmore. Duša nekad sluša čoveka svoga, čoveku se želje podmeću vešto. Naznaka svaka tu je da me dirne, da osetim sebe. O, setiti se. Osetiti se. Sad mi opet, da? Setiti se šta će biti, a već je bilo, proživeti teško da ti bude radosno i milo. Prepoznavanje, podsticaj, veru pojača, ulije snagu, podrška srcu, ojača nadu. Hajdemo Zorane, sine moj, dete moje, tako je Petroviću, napred lepi, ne osvrći se. Sve tvoje u tebi i ispred tebe. Isprazni glavu, otvori srce. Još jedan korak, jedan udah, jedan osmeh, izdah, idemo, idemo dalje. Još jedan korak, jedan udah, izdah, osmeh, idemo ka meni, deco moja, mili moji, sve vas ljubim i ovde sam za sve. Idemo Danijela, idemo Nora, idemo Nina, idemo Ljiljo. Jedan korak, jedan osmeh, idemo. Sjajno, to Zorane. To je to. Znate, u tom trenutku, kada sam potpuno pogubljen bio, pa ništa mi u životu ne ide. Znate, ono, niko me ne voli, ništa, pod milim Bogom mi se ne vraća. Izjednom negde, iz nekog dela mene, izađe tako nešto. I eto potvrde. Eto potvrde, pa postojim. Pa evo me, ima. Zar je moguće da mi... Ako ima Boga, ok, ajde, ne znam ja da li ga ima, nema. Ako ga ima, pa izađe tako, pa kaže ti, dete moje, pa tu sam za tebe. Pa svi smo tu, sve tu. Sve je jedno. Svi smo jedno. Pa ti si samo moj odraz. Pa ti si moja izražajnost, moja lepota i tako dalje. Znate, onda kad tako nešto osetite, i osetite jednom, osetite mnogo puta, pa to dobijete u prožimanju sa svojim bliskim bićem, sa svojim partnerom, partnerkom, sa decom, sa nekim ljudima koje prvi put videte, dođe do te razmene. Nešto vam treba, odjednom se neko pojavi pa vam to da. Ne razumete, treba vam posao, desi se sinergija, sinhronicitet. Neko kaže, znaš ovo ili ono, trebaju vam novci, neko dođe pa kaže, ej, ili ne znam ja šta. Znate, jednostavno samo se opustimo i život kroz nas se iskaže, jer životu nije do naših tih između dva uma što smo mi napravili. Njemu životu je stalo da se u punoći sebe, kroz mene, kroz bilo koga od nas, odrazi i doživi u ovoj realnosti. I sad ako treba da nam pritom lupi neku čvrgu ćušku, pa neće mu biti teško, znate, njega to ne boli. Zvizne nam čvrgu, ma da, tako, zvizne nam čvrgu, malo nas tetoši dok prođe, dok ne shvatimo, i kaže, ajde sada, peva, igre, leti, živi, ljubi, radi.
što bi Nina rekla, opusti se. Dopusti, da. Dopusti životu da te vodi. I to je ono na početku što sam vam napisao. Mi stalno verujemo da će nam život nešto nažao učiniti. Pa neće. Život nije opasan po život. A svi su nas učili, celo postojanje, kultura, civilizacija, sve nas je učilo da je život opasan po život. Kad smo bili deca, mama, tata, babe, tetke, nemoj da trčiš, pašćeš. Pa šta? Pa ustaću. Odraćeš kolena, pa dobro, zarašće. I onda shvatimo, pa nije njima do nas. Nego se oni brinu šta će oni ako se mi povredimo. Kakva si ti majka, dete ti je palo. Kakva si ti baba, dete ti ogulilo, unuče ti ogulilo koleno. I tako dalje, i tako dalje. I ti strahovi nas sprečavaju da se mi osjećamo zajedno. Da osjećamo kako smo jedno. Pa kad ste u miru sa sobom, kad ste u toj punoći, pa vi tačno osjetite šta će se desiti 2 minuta pre nego što vaše dete padne. Njemu je potrebno iskustvo, tom detetu malom je potrebno iskustvo da padne. I vi ćete biti pored njega. Vi ćete pored njega da mu kažete dobro je, ustani. Da saosjećate sa njim u trenutku kad je palo, jer ono ne traži da mu mi opričamo priču, ma nema veze, ma proći će, trte mrte i takve nebuloze. Njemu je potrebno da ima nekog, svakom detetu je potrebno da ima pored sebe biće koje saosjeća sa njim. Samo osjeća, saosjeća. Ne da pametuje, ne da misli, ne da strahuje, saosjeća, palo je, prigrlite ga. Samo ga prigrlite. Kažete, dobro, proći će. I pustite da osjetite taj bol. Pustite da prođe kroz vaše telo. Ništa se neće strašno desiti. Veću pažnju niste mogli tom detetu da date. I samo mu šapućite. Ništa drugo. Ljubim te, ljubim te. Pustite ga nek plače. Nemojte da ga utišavate. Nemoj ono šš. Ma neka plače, neka urla. Plači dušu, isplači se. I saosjećate. Plačite sa njim. To znači biti zajedno. Samo osjećati. Saosjećati. Kako možemo da osjećamo kad nismo slobodni? Kad imamo iluziju da nismo slobodni? Dozvolite da vas pitam nešto u vezi jezika. Vas tri ste prijateljice. Da? Dobro, super. Znači, Daniela, Nina i Nora su prijateljice. A da li znate šta znači reč prijatelj? Šta znači nešto što starom... prija? Tako je. Osnova je prija. Da? Da, to je osnova. Tako je, šta znači to? U starom srpskom jeziku, iz koga je nastao i sanskrit i svi ostali indoevropski jezici, mada je to sad kao neka tema druga sa kojom se mnogi neće složiti, ali nije ni bitno, ovo ne govorim iz pozicije pripadnika jednog naroda i nacije, nego nekoga kome je jezik najveći učitelj i gde su reči zaista izvori koji prikazuju punoću dualnosti. I dan, i noć, i belo, i crno, sve zajedno, zavisi kako posmatrate, kako vidite reč, kako je osjećate. Razumete? Prija znači prijatnost, znači sloboda. Znači sloboda. Iz toga je nastalo permutacijom P u F, nastalo je englesko free. I sada kad vi pogledate, šta znači sloboda? Ajmo da pogledamo tu reč. Šta znači sloboda? Izvorno znači svoj biti. Svoj bivati. Biti ono što jesi. I u ovoj dualnosti, i u ovoj dualnosti biti jedinstven. Pardon. Biti ceo. Svoj biti. Svoj bivati.
slobodan biti. A nama su ostali utisnuti iz detinjstva ti bolovi, te zaustavljene vibracije u odrastanju, baš takvi trenuci padnete, kad stičemo naše iskustvo u ovom svetu, roditelji ili dominantne osobe su nas vaspitavali, učili nas šta i kako mi trebamo da radimo. Samo su nam utiskivali svoje programe. I mi smo Nastavite, Zorane. Da, evo čitam šta nam je Nikolina napisala. Hvala, Nikolina. Otkucajte u čatu da vide svi, pošto se nije dobro videlo. Može? Znači, mi smo odrastajući dobili te programe, utisnuti su u nas, i pogurali smo ih, pošto nismo uspjeli da se nosimo sa njima, pogurali smo ih u podsvesno. I oni su sada tamo. I odatle zrače i pojavljuju se u svim tim našim ciklusima u kojima, kroz koje mi prolazimo, kroz sve etape života i tako dalje i tako dalje. I šta onda se dešava? Zašto se ponovo javljaju ti programi? Kao pa dokle bre više? Taman mislim da se nešto odradio, kad evo ga neki novi ciklus, ista priča na drugi način. Na drugi način, sa drugim ljudima, ista nesloboda, iste greške i tako dalje i tako dalje. Pa jednostavno sva ta vibracija, život, žele da se oslobodimo toga i daje nam se nova mogućnost da mi to ponovo prođemo. Da sa novim ljudima opet odigramo istu igru, ali ovoga puta svesno. Ne da smo uslovljeni programima, nego jednostavno da shvatimo nešto smo naučili, sad znam. Aha, to je moj program, to nisam ja. Mi smo povezani. Sve ovo unutar mene, što se javlja, gde u mome mentalnom planu, intelektu, non stop neki kasetofon, kao ova kablovska televizija, 100 programa, non stop se nešto vrti, priča neke svoje priče, razumete, kad me prevari i kad se poistovetim sa tom pričom, onda me to vozi, usmerava me. To me usmerava. I onda se ja osjećam izdvojeno, osjećam se da nisam ni sa kim, da niko nije sa mnom, a niko me ne voli, niko me ne razume, ničega nema na ovom svetu za mene, i tako dalje, i tako dalje. I to je istina. Ovaj svet nema šta da nam ponudi. Mi nismo došli ništa da dobijemo od ovog sveta. Mi smo došli da damo ovom svetu. Mi smo došli na ovaj svet da bi izrazili nesputanu kreativnost bića kroz svakoga od nas. Sinergičnost, kako god na hoćete nazovite, zajedništvo, kako god, tako svejedno. Mi smo došli u ovome svetu da damo punoću izražajnosti sebe. Nije bitno šta smo naučili, nije bitno šta smo ostvarili, koja su naša postignuća. Ništa od toga nije bitno. Samo je bitno da li ja ovoga trenutka osjećam unutar sebe to zajedništvo. Ako ga ne osjećam, i ako između sebe i bilo koga bića vidim da je nekakva provalija, to je moja predstava, to je moj svet, to je moj život. Ja unutar sebe sam isključio mogućnost onoga, nisam na tom izvoru, gde je sve jedno i gde je sve zajedno. Ja sam unutar sebe napravio tu provaliju. Znači svaka moja predstava koju mi neko drugi odražava je moja provalija. To je moj svet, moj život. Da bi se osjetili zajedno i povezani, potrebno je da ja to, tu provaliju kako god hoćete, te dve krajnosti koje su razmaknute, unutar sebe pomirim. Da sebi dam to što očekujem drugi da mi daju. Ako hoću da osjetim bezuslovnu ljubav o kojoj smo pričali, pa najjednostavnije rečeno,
bezuslovna ljubav, do nje se dostiže tako, daj drugome ono što hoćeš sebi. Čini drugome ono što hoćeš da se tebi čini. Ili nemoj da činiš ono što hoćeš tebi da se čini. Znači, ako hoćeš da imaš novca, nemoj da non stop neguješ u sebi priču kako ne zaslužuješ pare. Ako hoćeš da se drugi tebi dive, pa divi se i ti drugima. Ako hoćeš da si bezuslovno srećan, pa igraj, pevaj. Šta te sprečava? Šta te sprečava? Pa to, pa. Šta te sprečava? Naravno. Ali ne sad ovako u ovoj zaštićenoj sredini. Zaigrajte. Zapevajte u autobusu gde su svi natmureni. Zviždućite tamo gde, kad odete kod lekara, nemojte jadan ja i tako dalje. Pevušite. Razgovarajte s nekim. Pustite radost iz vas. Neke ide. Znate, meni se često dešava pijaca je jedna od učiteljica mog života. I to je neverovatno šta čovjek sve na pijaci iskusi, jer tamo nekako život tera ljude da razmenjuju što za pare, što i tako dalje. Razumete, nekako nema tih okova, mogu tamo da rade i ljudi koji nemaju registrovane radnje, da dođu nešto da prodaju, da razmene i tako dalje. Nekako je živa. I na pijaci, nekad kad odem tamo u kupovinu, sad kad dođe proleće pod jednom, kad je tu mnogo tog svežeg, jeste, svežeg voća, povrća, kad krenu jagode, pa rotkvice, mladi luk i tako dalje. Ono, odjednom neka divna energija novog života ispuni sve to. Znate, i ja volim da odem rano, mnogo rano, ono, dok se još raspremaju trgovci i seljaci. I onda se divno ispričamo. Popijemo po nekoliko kafa, neko je tu doneo rakicu, neko je doneo neke čvarke, slaninicu, neko ne... Znate, pa, znate kakva žurka na pijaci? Znate, to je fenomeno. I kad me vide ti sa kojima sam tako nešto razmenio, pa gde si lepi, pa šta ima, pa... Znaš, ono, ma ti da mi budeš prva mušterija, razumete? Onda ja volim da im, ne znam, ostavim i malo više novca nego što je to koštalo. Što, znate, da razmenimo tu radost, da ih krene. Pa to je fenomenal. Otidite na pijac i umjesto da se cenkate sa prodavačicom, zašto su ti sad, ne znam, luk 40 dinara, kaže evo od mene danas 50. Pa ćete da vidite šta će se desiti. Izuće se iz cipala. Neće moći da veruje. Pa ako je tog dana mrzela i državu i političare i svekrvu i muža i bilo koga, ma taj mali vaš gest, gde ste vi sa njom, gde ste joj rekli, ma vidim te, hvala ti što postojiš, ljubim te tako kako jesi, hvala ti što si danas došla da nas nahraniš, hvala ti što si me uslužila, od tih 10 dinara, ma to je ništa, razumete, a njoj će značiti kao da ste joj ne znam šta uradili. A vi ćete, ako to vam ništa ne znači, u smislu sad ja veliki ego, onaj koji nešto posebno radi, nego jednostavno ako je to iz radosti, ma vi ćete se osjećati mnogo lepše. Osjećate ćete se kao da vam je masleđa pao neki veliki teret. Kako živjeti zajedno? Lako. Lako. Ako vidim u ovom trenutku misao koja kaže, ma da, sad je Daniela meni to i to, krene neka priča u mojoj glavi u vezi nečega, ma samo kaže, ma vidim te bre, dvojka si, voljno, ljubim ja tebe i volim, neću da te slušam. Postoje dve vibracije, osnovne vibracije u svemiru, ljubav i njena suprotnost, strah. To smo svi naučili, o tako? Strahovi su tu, da nas robe, da nas drže uslovljenosti u tome, da ne usudimo se da živimo sebe, da ne doživimo sebe kao savršenu božansku kreaciju, najsavršeniju koja postoji. Ne ponovlju, ma nikada više ovakav jedan Zoran Petrović neće biti. Savršen u svojoj nezavršenosti.
Pazite kako je to divno. Još može kreacije, još nove i nove. Zamislite da je završeno, pa šta, ne bismo pričali. Ili Nora, ili Daniela, ili Nikolina, ili evo, ko se sad javio? Hedi. Kako je Hedi? I Ljiljana i svi ovi ljudi koji nas sada slušaju. Ima neko se zove čarolija života. Pa da, to je čarolija života. Taj osjećaj, živ sam, živ sam, živ sam. Hvala ti Bože što sam živ. Pojavi se strah. Aha, super. Čekaj ja tebe da vidim. Pa nećeš ti mene da voziš. Aj ti lepo. Lepo, sedneš ovde. Pa mi ti govori šta i kako. Slušam ja tebe, hvala ti što postojiš, ali nećeš ti mene da voziš. Ja tebe vozim. Ne, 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 neka ga, neka ga, neka ga tu, Nora, gde ga vidiš, neka ti je tu, jer na sve načine će pokušati s druge strane da te zgrabi. Da dođe iza leđa, kroz bilo šta. I, znate, to je taj trenutak kad doživimo najveća duhovna iskustva, najveću radost. Razumete, kad smo u ne znam kakvom protočnosti sa životom, nakon toga, odmah sledeći trenutak, još većom snagom strah kreće da udara. Znate gde nas udara? Ne možeš to da zadržiš. Ne možeš da ostaneš u tom stanju blaženstva. Razumete, i upravo je. Da, ne može se ostati, jer taj trenutak je prošao. Ali evo ga novi trenutak u kome će opet biti blažan. Neka tebe ovde. Zato kažem Nora, neka ga tu. Samo ti tu sedi, ti lepo meni pričaj. Slušam ja tebe, ali baš me briga. Baš me briga. Samo ti vozi. Od mene više ne dobijaš upravljač mog života. Znam da smo zajedno. Znam da je sve jedno. I znam da smo svi povezani. Tako je. Ali, meni nije do prava bilo, znate? Ta velika lekcija u životu je bila kad sam shvatio da sam se stalno borio za neko pravo. Pa ja imam pravo ovo, pa imam pravo, pa ovi drugi nisu dozvoljeni i tako dalje. I onda smo non stop u borbi. No sam shvatio jedini način da osjetim punoću toga, jeste da odustanem od prava, od svih prava. Ako vam je do prava, u pravu ste, meni je do ljubavi, meni je do života, meni je do istine, meni je do osjećanja, da osjećam sebe, da osjećam život. Ne razumem, pa šta? Pa šta ako ne razumem? Ali osjećam, to je sad. To je tako. Znate, dogod smo u borbi za bilo kakvo svoje pravo, mi se isključujemo iz tog toka života. Ne da se život isključuje od nas. On je sve vreme tu. Ali mi ne osjećamo tu ponoću, ne osjećamo tu snagu. Onda nas strahovi, kad smo ih onako pomoći, nemoj da me plašiš, dođe pa i onda mi sad imamo od sva straha. Ne znam, ne znam se zamrzlo, da li se gleda. Ako se to nekako napišem. Halo. Zorane, malo nam se sad prekidate, ne znam šta se izdešavalo. Nešto nešteka. Umeđu vremenu onda ću vas zamoliti da vi nešto napravite sam. Ne znam šta je bilo. Dobro, vratili ste se. Ok. Znači, nismo vas čuli u jednom momentu, jer je jako bilo isprekidano. A u međuvremenu sam ja stavila, ovo su vaši kontakti, gde vas mogu kontaktirati za oni koji žele, naravno. U kome trenutku se izgubio ton? U trenutku kad sam postavila vaš kontakt.
Aha, dobro. Pogledajte, pričao sam o strahu. I strah nas napada i mi sad ne možemo više da se plašimo, jer nas sve to drma. I onda se mi plašimo od straha. Strah od straha dovede nas u blokadu. E, onda smo gotovi. Onda nas to drma pa nas razbija. Razumete, i jednostavno jedini način je tada pristati na to. Jednostavno pristati i uroniti u to. Kad uronimo u to i kad prođemo to bez ostatka, raspadaju se ti strahovi i onda vi lepo njega opet uzmete i kažete sedi ti ovde, više nećeš da me prevariš. Sad ti znam i ovu igru. Jer sve to, koliko god izgleda da smo malkice se udaljaju od teme, ali je suština u tome, dogod smo mi u strahu, dogod se ego poigrava s nama, dogod smo poistovećeni sa svojim željama, sa strahovima, razumete, mi ne možemo da zadovoljimo ni svoje osnovne potrebe, ni za bliskošću, ni potrebe fizičkog tela i tako dalje i tako dalje. Jer nas te želje smetaju, ne osjećamo se povezani. I onda negde u nekom trenutku zaista je neophodno, potrebno, da od toga lagano odustanemo. Da bismo odustali, potrebno je u to da zaronimo. Na izgled kontradiktornost, ali nije. To je takozvana ta božanska dihotomija, gde je sve čim jeste odmah nije, ako nije od mesta, i da ne ulazimo u to. Znači, ako hoćemo svega toga da se oslobodimo, da budemo bezuslovno srećni, onda trebamo da zaronimo u to, da vidimo šta nas od toga odvaja. I video sam, mnogi vaši gosti u vašim emisijama daju ljudima neke korake kako deo po deo toga da osvestimo. Što je divno. Hvala Bogu da postoji i takva mogućnost i ova emisija da se ljudi sa time upoznaju. Fino, Zorana, i ja se isto tako slažem da smo zaista imali prilike dobiti jako puno od naših gostiju, konkretno nekih tehnika i saveta. Malo ću vas samo pustiti da udahnete vazduh. Nora, želim te pitati sada nakon ove pričice, kako se osjećaš na temu zajedno za jedno? Zajedno? Sinergija? Asocijacija? Svi za jedno, jedan za sve. Tu sam napisala na četiri, za jedno, jedan za sve. Zaista, Zorane, hvala. Ovako kako vi pričate, sve to deluje tako jednostavno. I ono čega sam se setila ove nedelje, nekog da mi se u svakoj emisiji upravlači taj strah. I da zapravo nema ti od tog strava, ne treba da bude, to je samo nešto što je u našem umu, da to ne treba da postoje. Ono što sam ovako rekla, neću da ga slušam, onda ste mislili da treba da bude tu na ramenima, neka vam priča, dobro, to ću poslušati vas savjet. Zaista hvala vam na svim ovim korisnim informacijama, svima ovo što ste danas znali. Pesma mi se posebno jako svidela, sjajna je, osmeh na lice, to mi se jako svidelo, sjajno. Hvala vam zaista što ste ovo popodne proveli sa nama, ja sam zaista uživala, nadam se da ste svi gledaoci i da ste vi uživali toliko koliko smo mi uživali sa vama u društvu. Hvala vam puno. Da, jesmo, sigurna sam da jesmo, ali komentare ćemo čuti, naravno, što se tiče sinergista, to ćemo čuti od njih. A od Zorana ćemo sada onda, u stvari ja ću da ga pitam. Zorane, sada evo, imali smo priliku da se družimo u dve ovakve emisije. Spomenuli ste i prošli put i sada da vam se dopada cijela ova priča, ova sinergija koja ide za jedno. I onda ja volim onako da samo onako ukratko kažete šta je ono što vas je asociralo da napravite neke nove planove i šta je ono što imate u nekoj skorijoj budućnosti, ta skorija budućnost je tu nekih desetak dana da se dešava, pa čisto onako malo da bacimo neku bubicu, reklamicu, udicu, nemam pojma šta, kako god da to nazovemo, čisto samo da se zna šta je ono što je u planu. Kada ste vi Nora pričali pa ste rekli ja neka ostanu male tajne i tako dalje. U zajedno nema tajni. Znači,
ne moramo ni da se pecamo, nego se u slobodi postoji iskrenost i otvorenost. I to nas, ta iskrenost i otvorenost otvara sva polja. I u tom smislu mi smo pričali o tome da napravim i ja neku svoju emisiju koja bi išla na ovom kanalu Sinergije, i to pričamo već neko vreme. I sad je potrebno da se uklopi još samo neki detalji u mome životu, tako da mogu tome da se posvetim, i negde smo se dogovorili za nedelju dana ili najkasnije dve nedelje da ćemo krenuti s jednom emisijom koja bi se recimo zvala jednim kanalom koji bi se zvao Zemljani. A to je emisija koja je jako sam laik, koji sam učenjak, i učit ćemo životni tema jednog običnog čovjeka, obične, da nekoga jednostavno razume, pokućemo zvonu, idemo... Zorane, kaži, opet nam se prekidate. Zorane, ne. To je... Kaže, jedi štucate. Malo nam se prekidate ponovo, nismo uspjeli da čujemo. Sem onog tamo da će biti emisija Zemljani, ali dalje nismo uspjeli čuti. Da. Kažem, dokle smo se čuli, pošto evo Hedi kaže da štucam. Do toga da će biti jedna emisija pod nazivom Zemljani. Da, jer svrha te emisije jeste jedan običan čovek, jedna obična žena, dete, mi obični ljudi, čovek uči kako da živi zajedno sad i ovde. Znači, u ovom tehnokratskom svetu gde nam fali čiste vode, gde nam fali zdrave hrane, gde mnogo toga smo izgubili što je prirodno dato čoveku, kako sada ponovo da živimo u tome? Kako ponovo da budemo zdravi? Kako da gradimo kuće? Kako da gradimo odnose u porodici? Kako da proizvodimo hranu? Kako da ozdravimo sebe ako imamo neki zdravstveni problem? Na jedan drugačiji način, hranom i tako dalje, zdravom hranom, kako da razmenjujemo između sebe svoje proizvode. Mnogim od nas danas u našem društvu jako teško privređuju, takva je situacija, ali možemo da privređujemo, možemo da razmenjujemo, ne mora sve za novac, razmenjivat ćemo proizvode za proizvode, pomoći ćemo jedni drugima da napravimo kuću, i tako dalje, i tako dalje. Kako da se planira porodica, kako da se održava na prirodan način trudnoća, šta je uloga muškarca, pre svega, meni je drago što vas divnih sestara, žena ima ovde puno, ali ja hoću pre svega da se obratim muškarcima. Znate, biti zajedno u tom smislu uloga muškarca i žene, danas je ovde, na ovom svetu ništa nije napravljeno po meri žene. Ovaj svet je kompletno napravljen protiv žene. I sve jedna žena se osjeća potpuno izgubljena. Gde su ti muškarci koji će da podrže žene? Šta je naša uloga? Ajmo momci, ajmo muškarci. Ajmo da vidimo u čemu je što. Šta mi trebamo da uradimo da biste se vi usudile da budete žene u punoći svoga bića? I tako dalje. Da, čarolija života, da. Kaže svet je lud. Čarolija života puno toga kaže. Čarolija života kaže to da niko iz života nije izašao živ, na primjer. To je već na samom početku rekla. Znači, čarolija života je u svakom slučaju uvek baš zaista čarolija života. No da, uglavnom, eto, imali ste prilike sada da čujete šta je ono samo onako malim tajnama, nismo baš sve skroz otkrili, tako da ostalo je malo ipak nešto zašuškano i zamotano, malo je ipak ima tu i mašnice, treba će tu mašnicu i odvezati i otvoriti tu kutiju sa poklonom koji Zoran priprema za sve nas. Uglavnom ste čuli, emisija će se zvati najverovatnije Zemljani, a u Zemljanima nepresušne ideje koje Zoran već sada ih ima, a sigurna sam da će sa uz komunikaciju sa vama da se rode neke nove ideje
I sa tobom, Nori, sa srcem tvojim. Oprostite. Tako da, to je otprilike bilo to što smo danas u današnjoj emisiji imali prilike da čujemo od Zorana. Ali eto, s obzirom da vam se dopalo ono što je pričao prošle emisije, dopalo vam se ono što priča sada, a vidjet ćemo i dalje u komentarima koji će se pojaviti nakon snimka, koji će naravno da bude postavljen, vidjet ćemo i ostale komentare. U svakom slučaju očekujte na stranici Team Sinergije Jutarnja kafa, naravno na najboljoj stranici koja postoji. Očekujte nove informacije, očekujte kada je ono, vidjet ćete kada je ono što će biti vezano za Zorana. A ono što se tiče nas je to da se mi vidimo sutra u 10:10. Pokrenula se mala muška energija, malo smo pojačani ove nedelje sa momcima, jeste akcija, Nora se pokreće, imamo akciju. Tako da sutra sa nama je također jedan muški gost, sjajan lik, vidjet ćete ga, to je Nenad Krinel iz, mislim da ga mnogi znaju, u stvari oni koji ga znaju, znaju ga sa stranice Skontavanje. I to je to. Zorane, imate li neku još jednu zadnju poruku za danas? Ma živite ljudi, volite se, živite, kažite sad ovog trenutka svako sebi neka kaže, ma volim te, hvala ti Bože što sam živ. Šta drugo da vam kažem? Život nije opasan po život. Živjeli. Hvala lepo Zorane, ovo je bila najlepša poruka koju smo mogli da dobijete. Ja ću se onako samo ona jedna što je iz njegove pesme bilo Osjetite se, osjetite se. Sve vas ljubim, volim, pozdravljam, vidimo se, uživajte i volite sebe.